Ha! Ja sam mačak u čizmama, ne neki kućni mačor. Taj doktor nema pojma o čemu priča. Bio je bolji kao frizer. Još nešto, senjor mačak? Još jedno mlijeko. Nek bude puno masno. A, pa masnije čuvam u špajzu. Penzija. Previše sam ja lep da se penzionišem. Vidi, nije li to mačak u čizmama? Glavom i bradom. Ćao. Imaš staj svoj šešir, pero i naravno čizme. Stilisti stvarno svaka čast. Hvala, drago mi je, valjda. Da, ovo nikad ne radim inače. Da li bi mogao da mi daš autogram? Znaš, ja te pratim već baš dugo. Mali potpis, baš tu. Ovaj mačak se smeje smrti u lice. Novčana glave. Tako su mi rekli. Shvatit ćeš da ti nagrada ne dolazi na tacni. To ti garantujem. A znaš, svi kažu da ćeš ti biti taj koji će da me porazi, ali još niko nije uspeo u tome. Dobro, ajde završimo s ovim. Plaši se! Ako se... Okej, dosta je zezanja! Ha! Stvarno, nemaš pojma! I nisi mi baš neka legenda, gato. Prosto volim miris straha. Ju, šta je bilo? Život ti prolazi pred očima. Hajde, uzmi ga. Uzmi kad ti kažem. Corre, gatito.